Maksimalnih 40 bodova brojka je koju maturanti mogu ostvariti na polaganju male mature. Nakon srpskog i matematika, pred sutrašnje polaganje kombinovanog testa, maturanti su podelili svoje iskustva sa prijemnog. Super su utisci, nije bilo toliko teško, s obzirom i da sam đak generacije, na što sam ponosna. Nije bilo mnogo teško. Sve smo to znali i uradili već sa nastavnicima na pripremama. Srpski onako, bilo je nekih pitanja onako malo zagonetnih, a matematika je bilo okej. Nije bilo teško, bili su lakši nego na problem prijemni. Zanimalo nas je i da li su se dodatno pripremali za prijemni u vidu privatnih časova. Nisam išla na privatne časove, išla sam u školu na pripremu i kod kuće sam se sama iz zbirke pripremala. Ne, samo kod kuće iz zbirke. Išla sam samo iz matematike na par časova, ovako sam se u školi pripremala kao i ostalo. Nisam, sam se pripremao kući. Kako bi se izbjegle eventualne nepravilnosti, nadležno ministarstvo je u 10% škola napravio takav model da je sama škola i njihov kolektiv odgovoran za ceo postupak polaganja prijemnog uz apel svim direktorima škole. To je novina od ove godine, mada sam ja po stažu direktorstva jako mlada, meni je ovo svega druga godina što se tiče završnog ispita, mada i prošle godine kada nije to bilo po zakonu, ja sam gledala da budem tu prisutna, ali sada je naravno po preporuci da se mora biti znači sve vreme od 9 do 11 da direktor bude u sali gde se održava završni ispit. U srednjim školama na teritoriji opštine Stara Pazova ima 462 slobodna mesta za učenike koji će po prvi put upisati prvi razred. Gimnaziju Branko Radičević opšteg tipa u četvorogodišnjem trajanju upisat će 120 učenika, 150 učenika na pet smerova upisat će ekonomsko-trgovinsku školu Vuk Karadžić, dok će 180 učenika upisati tehničku školu u Staroj Pazovi na šest smerova. U školi za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala ima 12 slobodnih mesta.